Dobro vam jutro, dragi moji. Kako ste vi meni? Evo vam se javljam danas povodom jednog, ne znam, nije, ne volim ja baš to tako ni da pišem, ni da pričam o tome, ne znam nije šta. Uvijek gledam da me to ne pogađa, ali evo, pošto sam još uvijek u svom selu danas, već zadnji dan, večeras putujem. Moram vam reći, ja, pošto možda mnogi ne znate, a mnogi znate koji me pratite od početka, ja sam imala jedan snimak svog sela. Napravila sam, znači, jedan kao, nije to bio ni travel vlog, nego jednostavno panorama mog sela, gdje sam ja sada na odmoru trenutno i kada sam bila u aprilu na odmoru. E tada me je povredio jedan komentar, znači samo jedan, taj jedan negativni komentar koji me je ubio do bola. Čutala sam do sada, sve sam mislila možda neće vam govoriti, ne znam nija šta, ali jednostavno, ja znam da ima hejtera na YouTube, ima ih, vidim po drugim komentarima kod mene, hvala Bogu, baš nema toliko, znači stvarno, ja sam presrećna sa, ne znam sa čim sam to zaslužila, ali jednostavno nema toliko negativnih komentara i to, tipa ako ima, to je u vezi hrane i to je meni nebitno, ono kao mogla si da staviš ovo, mogla si da staviš ono i koja ti je ovo tajna, primjer za ono kupu salatu, to je najviše, i kakva ti je ovo tajna bila, mislim to je nebitno skroz. Ali ovaj komentar što je mene jako povredio me zato što se pričalo o mom selu. Taj komentar je izašao odmah čim sam ja izbacila taj video. Što najgore, mislim da znam i koga je napisao pod lažnim profilom, pošto taj profil više nikad nisam našla posle. A ta osoba koja mi je kao govorila za tu osobu, pisala je komentare i brisala, pisala je brisala. Sve sam ja to vidjela, odmah sam sve shvatila. Ali nebitno. Ja ću vam sad ovog puta ostaviti taj komentar da ga pročitate samo. I ja ću vam ga pročitati isto sada. Koliko je tu neke ljubomore, zlobe, ne znam nije šta bi vam rekla. Napisano nešto u tom stilu, kao ja sam, najprije ću vam pročitati, pa ću vam ispričati, samo malo sačekajte. Evo ovako, moram da stavim malo u hladovinu da bi bolje vidjela. Ovako piše. Koja faca prava ona da čuva ovce, da nisam gol, olim, nije ni g napisala, olim, okom vidla, sam je ovaj razgovor, mislim samo pisanje se vidi da osoba nije baš kako treba i ne zna da piše, a meni se obraća takvim nekim načinom. Kako je ovo ružno mjesto povjerovala bi. U jednoj kući od kamena sa dvije sobe, u jednoj ovce, u drugoj familiji. Čista sirotinja bez vode, WC kupatila, prali su veš u rečnici i stvarno lepote, jedna bukara na stolu sa vinom i svi su iz nje pili. Odete kao neku kafanu, stave vam na sto pečenje, na sti pečenje i teglu sa kiselom kapulom da sam vadiš i jedeš. Smešno, ali istinito, pored ove reke sama sirotinja i primitivizam. Zato su otišli pa turili naočare za sunce, da im sve izgleda ružičasto kad se vrate u rodni kraj, ali da im zadnjica bude gde je ružno i slikaju dokaz da su pobjegli od njihove lepote. Sonja Gligorijević se zove ta osoba, ali znam da to nije ta Sonja Gligorijević, nego Bog te pita ko. Mada pretpostavljam, kažem, pre svega, ja nisam turila sunčane naočare da bi hodala po selu. Ovo su naočare za sunce koje imaju dioptriju jaku nakon hemoterapije. Odmah da kažem to. Žao mi je samo što sam taj komentar odmah izbrisala, ali jako me zabolio i morala sam jednostavno da ga izbrišem. Ali nisam trebala. Trebala sam pustiti da ljudi sami procene kako ta osoba može da bude. Zato danas o toj osobi govorim. Nastavljam dalje, pošto bio je jedan pas tu, pa onda sam se bojala malo da me reko ne bi. Znači, htjela sam to koliko su ljudi ljubomorni, bolesni, ne znam kako bi ja to objasnila, ti hejteri, tako ti, što tako nešto pišu. Na primjer, ja ako mi se nešto ne sviđa, znači ja neću otići na taj kanal, neću pogledati šta ta osoba stavlja, znači ne interesuje me ako već, ono, ako me zanima, zanima me.
na primjer, ima isto dosta na YouTube, ima dosta lažnih ljudi koji vam se predstavljaju kao da su Bog, te pita šta, a ovo su Bože sačuvaj. Znači, i to sam čak imala primjera za to, da vidim sve i svašta, tako da sam prekinula dosta njih da pratim. Pratim samo one ljude koji su jako, koji imaju jako dobru dušu, koji su nekako ono za ljude rade, koji svojim dobrim delima pokazuju ko su i šta su oni. I jednostavno samo takve duše pratim i takve ljude. To je ono samo što sam htjela da kažem, da me taj komentar totalno zaboleo, stvarno me zaboleo. Zato što, pre svega da vam kažem, znači, ja nit sam spavala sa ovcama i da jesam možda i bolje sa ovcama da sam spavala nego sa takvim ljudima koji pišu takve stvari. Pre svega mi ne živimo ovdje. Moja mama ima kuću tu, mislim imamo mi kuću, i dok mama dolazi tu samo leti, znači preko leta dođe, mi dođemo tu isto kod nje. Jednostavno da se prisjetimo našeg djetinjstva i svako voli rodni kraj. Evo priznajte sami da je goli kamen, da nema ništa, evo neke samo ova kamenčina ovdje ovako, svi će više voliti zato što su se tu rodili i zato što je to njihovo jednostavno. Zato ne mogu da razumijem takve osobe koje pišu. Pre svega bukara vina je u Dalmaciji, ja sam u Lici, kad je već pisano o tome, nebitno je to isto. Znači sve je to nebitno. Bitno je ono da ta osoba zla, koja je tako nešto mogla da napiše. Eto, dragi moji, kažem vam, ja danas uživam još u lepoti ovoj, idem putem, kao što vidite, okolo mene zelenilo, ima tu i kuća, ima tu i ljudi, ima svega. Ono što sam ja prikazala, to je bilo od dozgo snimano, jer nisam htjela svoj kraj, baš unutra, u sredinu svoje selo da snimim. Pusto jeste nakon rata, ali Bože moj, šta da se radi, tako je kako je. Samo, kažem vam, jedno to što me to stvarno zabolelo. I eto, sad nastavljam dalje. Vidim da vam pokažem moje rečice dole. Gledam onaj snimak iz mog sela, sigurno se sjeća i ovog psa, Džekija. Evo ga, iza mene opet, to je od mog komšije. I evo ga, sad će on mene da prati gdje god ja idem. On je jednostavno tako, koga god vidi da ide putem, onda ga prati. Dokle god stiže. Jako dobro pasit će. Eto, kažem vam, sad ćemo da dođemo malo tu pored moje reke. Malo samo još da vam pokažem i dočaram to moje selo gdje ovce bleje, gdje familija spava u jednoj sobi i u drugoj ovci. Bože moj, pomozi mi. Evo me, došla sam pored te moje reke gdje sam se ja slikala sa sunčanim naočarima. Nema veze sa sunčanim naočarima. Jedno što mi smeta svjetlost, pa su mi stavili malo tamnije, tamnije stavili. Evo, kao što vidite, to je moja zramana. Evo vidite. Reka jedna od najčistijih u Evropi. A sad što je selo pusto, to već nije moja. I da se tako piše komentar na takvu, kako bi se to reklo. Glupost je to za mene, šta da se radi, nema veze. Ja nisam zla, ja uvijek svakom opraštam, tako da sam oprostila i toj osobi, pa ja neke žive i zdrava. Eto, dragi moji, ne znam šta bi me više pričala, evo ja idem polako pešaka, pošto moj burac će da me pokupi usput sa autom, pa ćemo da idemo malo do Knina. A ja evo uživam ujutro, sad je negdje nekih možda 7:30. Uživam u ovoj prirodi i ovoj lepoti još danas. Pa, do sljedećeg puta, do sljedećeg videa, ljubim vas puno i pozdrav. Samo da vam kažem, sad će biti recepata kad dođem kući baš puno. I trudit ću se da vam izbacujem recepte kakve još niste vidjeli nigde na YouTube. Pokušat ću stvarno, jer želim jednostavno da vam pokažem što više toga, jer toliko toga imam u glavi, već sam zapisivala recepta, nešto mi padne na pamet, počela sam već kad šetam, kad mi padne nešto na pamet, odmah ispričam sama sebi na ovaj snimač govora, i tako da će biti recepata i nadam se da će vam se dopasti. Izvinjavam se što vam ponekad onako, i to isto moram da vam kažem, što vam ponekad onako izbacujem neke vlogove, neke. Jednostavno, ja sam tako napisala u opisu mog kanala, da sam ja Ličanka i da ću ja uvijek po nešto da izbacujem iz Like,
neka jela iz Like, bilo šta iz Like. Čujete li ovo kako žubori reka? Žubori baš reka. Izbacivat ću uvijek po nešto, tako da je moj kanal raznolik. Nema samo jelo, neko će biti svašta po nešto. Nadam se da vam to ne smeta. Jer jednostavno sam tako počela svoj kanal i tako će biti do kraja. Neće biti samo recepti, bit će uvijek neka priča, uvijek neki savjeti i tako nešto. Pošto kažem, o, za one koji ne znaju još, ja sam imala rak dojke pre 2 godine. Od tada sam počela zdravo da se hranim, zdravo da živim. I tako želim što god na sebi isprobam da kažem i vama. E sad, ako nekom ne pomaže, Bože moj, svaki organizam je drugačiji, ne može svakom baš sve da pomogne. Ja vam samo kažem, ono što je meni pomoglo, ja nikad neću lagati ništa, jer jednostavno ne volim laži, ne volim kad neko nekog ugovara, kako bi se to reklo, ne znam nije kako se kaže, kad neko nekog ugovara, te klevete i tako to svašta nešto, jednostavno nisam navikla, živim sa Bogom, a sa Bogom je najlepše, sami znate. Uz Boga i sa Bogom je najlepše. I uvijek će biti lepo. Tako da nikad niste sami. Bog je uvijek oko nas. Ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta. Eto, nadam se da ste zadovoljni sa mnom, sa svakim mojim receptom, sa svakim mojim videom. I nastavljamo dalje. I poslije kad dođemo do 20.000 pratilaca, onda imam jedno iznenađenje za vas. Ljubim vas puno. Vaša Rajka Radolina.